Rode danas su zaštitni znak sela Sakule, koje sebe naziva Evropskim selom roda. A samo neku deceniju ranije banatsko selo Sakule bilo je poznato i prepoznatljivo po ovcama. Zahvaljujući njima nastali su i ovčarski dani, manifestacija po kojoj je selo Sakule i danas poznato. Zato je uvršćena i u popis događaja turističke organizacije Srbije. Održava se svake godine poslednjeg dana marta ili početkom aprila, kada se u Sakule sliju kolone posetilaca iz cele Srbije. Ove godine organizator nije imao baš mnogo sreće sa vremenom. Čobanski dani su prvo bili zakazani za 25. mart, ali sneg je sve poremetio, pa je manifestacija pomerena za 1. april. Međutim, kiša je padala tokom cele prethodne noći i dobar deo jutra, pa su posetioci čitav prostor okupirali tek oko podneva. Jedna od takmičarskih disciplina je i pripremanje ovčarskog gulaša, čuvenog čobanca, za koje je bilo prijavljeno mnogo ekipa. Bilo je i onih koji su u spremanju raznih drugih gulaša imali velike uspehe, ali su sada došli u Sakule da se prvi put oprobaju i u kuvanju čobanca. Evo, Goran Stojiljković, Pančevo, prošlogodišnji prvak Vojvodine od 124 kotlića, prvak u kuvanju lovačkog gulaša. Ovdje sam u Sakulu već 5 godina dolazim, nisam do sad ništa, nadam se uvek i tako. Lepo je druženje, hoću da naučim da kuvam i taj čobanac. Koliko sam shvatio od starih kuvara ovih drugih, da to treba što jednostavnije, nikakva filozofija, niti mnogo. Tako da ćemo se potruditi, a neke tajne imamo svoje i to je to. Ova moja ekipa, to je udruženje Kuvarsko društvo Pančevo. Već ukupno 8 godina idemo, cela Vojvodina, idemo malo i u Srbiji, malo smo bili par puta u inostranstvu. Tako da ima dosta titula, dosta pehara, dosta svega i tako. U principu druženje i sve ostalo. Ovdje sam već 5. put, ništa nisam osvojio, ali se nadam, ali kad god sam nešto prezačinio ili drugačije, znači sad gledam na što jednostavniju varijantu, što manje začina i da nema tu mnogo paprike, nema, eto, jednostavno tako. Otkrivi me ja recept pa ćemo da vidimo. Bilo je i onih koji su pored pripreme čobanca ponudili posetiocima specifične domaće proizvode. Ja sam inače lovac udruženja Livade Kovačica, lovačkog društva Jarebica Kovačica i sa mojom suprugom koja je isto član u lovačkom društvu našem. Pa prihvatili smo se jednog starog izazova, eto, Englezi, oni se bave time već prošlih više od 200 godina. Proizvodimo lekovitu mast ili da kažem melem prirodni od divljači, to jest od jazavca. To je doktor Zoran Kostić 70. godina u Beogradu počeo sa time. To je bilo zaživjelo nekih par godina, posle nakon njegove smrti to je zastalo. Zašta pogoda i zašta je najbolja? Bronhitis, upala pluća, ne daj Bože tuberkuloza, bronhijalna astma, bolest nervnog creva, anemičnost, kolesterol loš, rasekotine, posekotine, ujedi životinja, opekotine, dekubitisi, psorijaze, čirevi, hemoroidi. Znači ona jako dobro, pa ja uvek volim da kažem, nijedan melem na svetu koji ljudi proizvode ne može čovjeka da izleči, ali može da zaleči i da smanji te zdravstvene probleme u nekoj osnovi. Posle smo razmišljali o tom mesu koje nam ostaje. Ja sam po profesiji pomoćni kuvar inače i raspitao sam se malo kod kolega i lovaca i kod kolega koji drže restorane, koji učestvuju na raznim ovakvim sličnim manifestacijama, pa kaže može meso da se konzumira za ishranu. I eto, rešili smo onda da napravimo te, što se kaže, mi volimo da kažemo lovci, lovačke kobasice. Ima tu par vrsta mesa u tim našim kobasicama koje pravimo, ali 75% osnova je meso od jazavca.
U okviru ovčarskih dana u Sakulama je organizovana i berza ptica i sitnih životinja. Kiša je sprečilo da ih bude mnogo, mnogo više. Ipak, za radoznalce, hobiste živog sveta i one koji su želeli da nabave prvog ljubimca, imalo je šta da se nađe. Bilo je ovde papagaja raznih vrsta, zatim golubova, kunića, živine, jer Sakule su poznate i po odgajivačima raznih ptica, papagaja i kunića. Evo nekih. Ovako, sve je počelo pre nekih 16 godina, uvek je mene vuklo tako neke sitne životinje. Kao mlad voleo sam kuniće i to je mene uvek privlačilo, te izložbe sitnih životinja, posećivo sam i kod prijatelja u Kovačici vidio sam jedan par bečkih plavih kunića, meni se to svidalo odmah. Uzeo sam od njega jednog mužjaka, jednu ženku, kasnije on mene zvao da uzmem ja sve, pošto to se sećam i to će da mi ostane cijelog života u sećanju, celu platu sam ja bio dao za njih, radio sam u Beogradu kao kuvar i cijela moja plata otišla je bukvalno, ajde da kažemo, na jednu 4 ženke i 2 mužjaka koje sam ja kupio od Galik Miroslava iz Kovačice. I od tad počinje, znači, moja ljubav prema bečkim plavim kunićima. Sad se to pretvorilo, da kažemo, u jednu malo veći, ajde da kažemo, i spojilo se kao i posao i ljubav prema njima. Počeo sam osvajati po Srbiji, znači, nagrade. Prvi pehar, sećam se, dobio sam u Novom Sadu. To je bilo davne 2002. godine. Ove godine osvojio sam šampiona Srbije s ovim mužjakom. Ocenjen je bio 97 na državnom šampionatu u Beogradu. Bio sam majstor odgoja. Cijela kolekcija je bila ocenjena ženke 96 i po bodova. Mužjak je bio 97 i još jedan mužjak 97. Sad u Srbiji trenutno sarađujem sa Vanček Draganom, a svi moji kunići su od preko većinom, znači to je iz Hrvatske od Željka Marušića, kojeg bi ja pozdravio ovim putem, od koga sam ja mnogo naučio, i od Ljubinka Ace Duvandžije, čovjek koji je mene dosta naučio što se tiče bečkih plavih kunića. Neven Škvorc isto. Znači, što se tiče Nemačke, isto ima dosta mojih kunića koji su iz Nemačke doneti. Imamo doktor Vilijama Hipea, poreklom imam od Lea Brumera, i imam kunića koji su od Tina Hajsena. Svi moji kunići posećuju, znači, razne izložbe kod nas, da kažemo, u Srbiji. Nagrade se, evo, vide. I trudit ćemo se da i ovih godina, znači budućnosti, da ovu rasu plemenimo. U planu je proširenje objekata na jedno 10 ženki i 5 mužjaka. Trenutno u matici imam 9 ženki i 4 mužjaka, ali planiramo naravno da se ovo malo još proširi, jer sin je malo isto zainteresovan da i on krene, tako da nadamo se u budućnosti da će i on voliti kao i ja. Također, pored kunića uzgajam papagaje. Trenutno imam 22-3 vrste i podvrste, da kažemo. Najčešće vrste kod mene papagaja koje se nalaze, to su pirhure, južnoameričke ptice. Trenutno imamo 9 vrsta pirhura i jedno 8 mutacija koje se nalaze u mojoj odgajivačnici. Pored njih trenutno u planu su mi ratinge koje planiram da raširim kod nas u Srbiji još. Trenutno imam 5 vrsta ratingi. Pevajuće papagaje također uzgajam, imam dosta mutacija, malo ređih kod nas. Pored njih imamo i nešto i velikih ptica koje su u planu da se još rašire, nadamo se.
Trenutno kod mene u odgajivačnici od velikih ptica ima par edela, par plavočelih amazonaca, Venecuele, amazonci, par kraljevskih australijskih papagaja, dva para velikih aleksandra, par kina i to je uglavnom od velikih ptica što je u mojoj odgajivačnici ima. Od srednjih papagaja trenutno uzgajam male aleksandre, penante, barnarde, jandaje, nandaje, sunčane aratinge, aratinge pertinax, aratinge guajahili. Također od papagaja ovih sitnijih imam pevajuće u mutacijama, znači oranž mutacija, lutino, rubino, beli, čisto plavi, palidi, opalini. Također pored papagaja imam nešto malo živine. To je uglavnom od sitnih životinja što se može vidjeti u ovom, da kažemo, u mom malom mini zoovrtu. Ovaj cvrkut najavljuje još jednog vrednog odgajivača iz Sakula. Prvi moj susret sa pticama je bio normalno kad sam bio mali. Otac moj je držao golubove i pored njega sam i ja zavoleo i dugo sam ih držao. Kad sam ja dobio sina, moj sin je poželeo papagaje, a deda, kao i svaki deda, kupi unuku. Sin je, kao i svako dete, 3, 4, 5 dana i to je bilo to. Međutim, ja sam napravio prvu volijeru i ti su se papagaji izlegli. I onda je to krenulo svojim tokom, ja sam još dosta ptica kupio i razmnožio. I onda sam dobio od prijatelja jedan par guldamandina, prelep par, standard zelene boje. To je bilo pre 10 godina. I 1-2 godine sam ja, dokupio sam ja još jedan par i sa 2 para sam radio 1-2 godine. Namnožilo se toga i onda čoveku porastu apetiti, poželi da ima i u mutaciji i šta ti ja znam i to je tako krenulo. Sada sam došao do toga da imam 30 radnih parova, a godišnje negde oko 150 do 200 mladih izbacim u svim mutacijama. I nešto čime bih posebno se pohvalio je guldamandina sa šarenim leđima, koja se vrlo, vrlo retko sreće. Mislim da je to genetski poremećaj, jer je nepriznata rasa, ali je ptica prelepa. Još nije premitarela, znači nije dobila još boju, još uvek je u sivoj boji, ali se vidi da će biti izuzetno lepa ženkica. I to je ono u najkraćim crtama što bih ja mogao da kažem o guldamandinama, koje jesu lepe, ali uopšte nisu lake za razmnožavanje kao što se to čini na prvi pogled. Ima dosta stvari koje čovjek treba da zna, nešto mu kažu, a nešto mora i sam da nauči iz svojih grešaka. Tako da mislim da sam dosta toga naučio, ali ima još uvek toga sigurno što ne znam. Što se tiče interesovanja za guldamandinu, za sada je dosta ljudi još uvek ne zna koja je to rasa. Mislim, ona je iz porodice zeba, inače poreklom iz Australije. Mladim odgajivačima bih preporučio, ptica nije laka za odgoj, ali je vrlo zahvalna. Znači, vrlo brzo će čovjek zavoleti tu rasu, zato što zna ta ptica da se oduži, ko se lepo brine o njoj. Ja ne ostavljam jaja pod ptice, nego imam
japanske galebiće koji leže na jajima. Mnogo su bolji roditelji. Guldamandina zna da bude veoma loš roditelj. Ili napusti jaja ili napusti mlade. Zato ja uvek podmećem pod japanske galebiće, koja je inače vrlo zahvalna ptica, što kažu podmetite joj kamenčić i ona će leći i na njega. I preporuka je moja iz iskustva da na jedan par guldamandina 3 para galebića je potrebno. Jer one svaki 13. dan počnu da nose nova jaja. Znači snese 5 ili 6, 7, kako koja. 13. dan kreće u novu turu. Tako da vrlo brzo može da se dođe od ne znam, 1 ili 2 para da se dođe do 25 radnih parova. Za godinu dana možeš da sebi sam obezbediš da imaš maticu i posle sa njom da radiš kako ti hoćeš i sa mutacijama kojim ti hoćeš. To je onako u najkraćim crtama što bih ja znao o guldamandini. Rekao sam da je poreklom iz Australije. Inače, ime je dobila po istraživaču koji je pronašao tu pticu. Njegova supruga se zvala Amandina i po tome je ta ptica i dobila ime. Vrlo se teško prave nove mutacije, treba jako mnogo vremena da bi se napravila mutacija, da bi bila priznata. Ali to je izazov za sve odgajivače, pa i za mene naravno. Inače, što se tiče daljih planova, planiram da sledeće godine radim sa 50 radnih parova i 150 parova japanskih galebića. To su moji planovi, znači da proširim za duplo. Što se tiče plasmana mladih, za sada nemam nikakav problem. Još nisam nosio po berzama da prodajem. Još uvek mogu sve od kuće da prodam. Sada vidjet ćemo kako će to biti dalje, ali kažem, ptica je veoma zahvalna i vrlo brzo je i isplativa, jer da se mi razumemo, sa 3 ili 4 para ti je hobi, a kad imaš 30 i više parova, to već nije hobi. I planiram da se malo ozbiljnije bavim tim poslom u budućnosti. I povratak na ovčarske dane. Ovčarski dani su nastali pre 22 godine, pošto smo bili u to vreme imali oko 6000 ovaca, onda smo se skupili, dogovorili da krenemo ovu manifestaciju. Eto, hvala Bogu, to je zaživilo dobro i sve više se širi zahvaljujući ovčarima. Ove godine, evo, malo vreme nas loše malo vreme, ali hvala Bogu bit će dobro, kako jutro skrenulo malo lošije. Sad evo, hvala Bogu, se smirila, kiša stala, da će Bog, bit će lep dan, kao i dosta što je bilo, bit će dosta posetioca i poželim bi dobrodošlicu svima. Ko dođe, nadam se da će otići srećni, naće svako po nešto za sebe, da ode sretan. Jedna od atrakcija ovčarskih dana u selu Sakule je svakako trka magaraca, jedina koja se održava u Vojvodini i uvek privlači veselu pažnju prisutnih. Trka se sastoji od nekoliko elemenata. Prvo nastupaju najmlađi jahači, zatim oni koji imaju 15 i malo više godina i na kraju veterani ovog sporta. Prvo, start najmlađih. Sada juniori. I na kraju konkurencija prekaljenih jahača magaraca.
evo i male pomoći za pobedu. Uostalom, nije ni važno ko su pobednici. Važno je da su se svi lepo zabavili i da sa nestrpljenjem očekuju naredne ovčarske dane u evropskom selu Roda iduće godine.